Nova sezona emisije Zvezde Granda Specijal konačno se vraća na male ekrane nakon 4 meseca pauze. Nov termin emitovanja, potpuno drugačiji studio, a na sceni dobro poznata lica. Vesna Milanović i Siniša Medić. Malo nam nedostaju Sanja i Voja, baš smo pričali Siniša i ja o tome, ali mi naravno idemo nekako u susret njima i od 21 su Zvezde Granda, od 13.30 do 15 smo Siniša i ja. Subotom. Koji, onako subotom, tako je, moramo da naglasimo na Pinku i mi zagrevamo naše gledalce za ono što ih očekuje u subotom večer. A zapravo imamo sjajne goste u prvoj emisiji. Da, mi bacamo odmah bombu, ono što bi rekli, to će biti Saša Popović i Ceca Ražnatović, tako da mislim da će to zaintrigirati mnoge gledaoce i evo mi sada prvi put isto vidimo kao i vi scenografiju kako izgleda i prvi put radimo u ovom studiju sada ovu emisiju, tako da sve je novo i mi smo malo uzbuđeni. Na kanalu Pink televizije gledaoci će svake subote od 13.30 do 15 časova uživati u fantastičnom sadržaju koji je voditeljski par pripremio. A uoči prve epizode obećavaju pravi spektakl. Prosto je dozvoljeno sve. Subota je dan kad se odmara. Subota je dan kada možeš i da piješ sa svojom rodbinom, i da jedeš, i da učiš, spremaš ispite. Važno je da Siniša i ja zajedno sa svojim gostima i čitavom ekipom koja realizuje ovaj specijal subotom donesemo nekakvu radost našim gledalcima i to nam je zapravo cilj. Dobra priča, interesantni neki prilozi i znaš kako, mi hoćemo da iz nedelje i nedelje bude drugačija emisija. Tako je. Nismo sad stavili neke okvire. Tako da znamo samo koliko trajemo i koliko moramo da trajemo, a ostalo sve ćemo se dogovarati u hodu zavisnosti od gostiju. I svi koji su vredni, tako, koji znače nešto u showbizu naše javne scene su prosto nama dobrodošli. Kako su najavili da će ugostiti najveće imena iz sveta muzike, glume i sporta, pitali smo ih koju javnu ličnost najviše priželjkuju u svojoj emisiji. Koga ti priželjkuješ? Zašto već danas dođe Ceca u prvu, ja mislim da onda... Pa ja bih volao Vesnu Smijanac. Dugo nismo je radili i volao bi onako u njenu bojemsku priču. Bila bi super, meni bi bili super Željko i Milica Mitrović. Bilo bi bombona. Suština priče je da nas dvoje imamo jako lepe i korektne odnose sa gotovo svim javnim ličnostima i stvarno su nam svi dobrodošli, čak i oni koji nas ne vole. I koje mi ne volimo. Pa koga ne volimo? No. Dobro. Vesna i Siniša pred početak prvog snimanja nisu mogli da sakriju tremu zbog dolaska Saše Popovića, ujedno i autora i do nedavnog voditelja ove emisije. Ogromnu tremu. Ogromnu. Ja, bukvalno, sad ću kažem, sale zdravo. Šta zdravo, Vesna? To je dosadno. To gledaoci ne vole. Mora da budete nasmijani, veseli, brzi. Šta tu gnjaviš, 3 sata mi postavljaš pitanje? Neću da mi postavljaš 3 sata pitanje. Saša je stvarno mag showbiznis, bez sve šale. I ono, čovek je izmislio gram produkciju. Izmislio na kraju krava sve nas. I šta sad mi ima tu da pametujem? Ali ja bih volio sam ušao na konju nekom velikom, lipicu. On bi se oduševio. Pa, a zavisi, možda bi rekao, skoči sa tog konja, šta će ti taj konj? Da. Ili bi rekao, bravo, nikad se ne zna. Nikad se ne zna, vidjet. Možda dobijemo i otkaz posle ove emisije, ko će ga znati? Ko će ga znati, ali mi očekujemo ludilo na Pinku. I veliku gledanost. Pink, televizija, vidite, hteli smo da se obučemo ružičasto, ali malo bilo bez veze. Vidimo da se sprema ludilo i zato sa nestrpljenjem čekamo subotu i novu sezonu emisije Zvezde Granda Specijal.